I gde ste ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas na kanalu izlazi dugo očekivani Brawl Stars. Da, počeo sam i to da igram. Ko sam ja uopšte? Ajde da otvorimo jedan boks. Coins, power point za Shelly, power point za Nitu. Okej. Dovoljno. Znači, imamo ovo. Od Brawlera imam Shelly, Nita, Colt i Kopo. Ajde sad, Poku nije Kopo, izvinite. I koga ću da uzmem? Uzet ću Colta. Za Duo Showdown. I... ajde, krenemo. Krenemo. Znači, Duo Showdown u Brawl Starsu. Znači, nije mi strano da igram Brawl Stars. Igrao sam to već. Ajde, pucaj, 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 umri! Dobro, ubili smo ga. Ajde sad upravo pucaj. Ajde sad. Ajde, ajde, ajde. Umri! To! To mi reći. Ovo sad mi sam pomoći prave. I to! Victory! Prvi smo. Sjajno. Znači, koliko smo podigli na peti rang. To! Idemo sad da... posjeću. Idemo sad da otvarimo. Okej. Idem sad, ajmo malo game grab. I za ovo ćemo Shelly. Shelly mi je za ovo najbolja. Iskreno meni najbolje za game grab. Shelly, ne znam za vas. Idemo na Shelly. Shelly puca u Shelly. Čekaj bre, pa ja sam umro. Ubiše me. Samo da mi se na koni super power. Sad skrivo. Pucaj, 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 pucaj. Evo ga, evo ga. Pukni. Umri. Ingrible. Što pucaš u mene? Aj, pa igram tobom. Sad ćemo. Bombardovane. Bombardovane ko... ubi me skroz. Ukoliko ne znamo da se kupljamo gemove, čoveče, koliko mi je retardirana ekipa i opet sam izgubio. Uzmite moje mošti. Odnosno gemove, ali nebitno. Sad da ga puknem. Sad da ga puknem, Shelly. Pa gde je ona? I opet sam umro. Znači, koliko ja ne znam u stvari ovo da igram, da je to ne... da je to ne moguće. Ja ću samo da stojim ovdje da čekam gemove. Što za mene diđe? Bolje bi bilo da ja čekam gemove.
a kad nam se približe da čekam da pobedimo. Ja tako donosim pobedu svom timu i evo ih ne pobedimo. I sad ćemo da vas kupimo u zaborav. I sad dobijemo onda. I sad ćete svi da kupite. Sad ćete svi da metanete i... Kupi, kupi, ne, kako mi se kupite, ajde, ajde. Da ćemo se mi. I izgubili smo 13-9. Imali smo pobedu u šaci, ali opet ništa. Mislim, premijer ležala, ali sad više i ne leži. Želi za ovo. Da imamo šta ima u novostima. Čekaj. Da li su vidi u novostima? Aha, super, ajde. Okej, okay, ovo nećemo. Znači, fali mi još 7 trofeja da otvorim Bravo Ball. Pa idemo da igramo da bismo to otvorili. Uzimamo znači tebe, tebe i ajde solo showdown. Znači svi broveri spremni i idemo, evo sam ja. E sad si vala gotovo. Sad si mi vala gotovo. Evo to. E, zaprašam, te otruje. Umri više. Gde si bre? Gde mi pomoći? Umri. Zinko. Zinko, kako se ti hiluješ? Ja, Bože, stav mi izder, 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 stav mi. Sam, samo još jedan trofej da otvorim Bravo Ball. Idemo još jednu na svoju showdown. Znači, idemo. Idemo, idemo. Neka ova zabava počne. Kako je pobjeda? Evo ga. Ajde. Ajmo ni tu. Idemo. Ajmo, znači Nita. Nita, zablokirala si mi Nita. Pucaj! Aj, aj, aj! Pucaj! Aj, aj, aj! Upucaš me. Umro sam. Ajde da preživim. Ubio. Još 3 tima treba da rokam. Evo sam što se nisam vratio. To 1, 0. I tu sam. Tu sam, evo ti je pomoć. I jedno ga tamo neko. Evo primio. Mrtav si. Da, primio. Da, primio. Primio se smrti. Ha! WTF. Najjednija fora ikad. Pucaj u ono. Zašto neće ja bi pucao u ono?
Sad samo uzimaj. Sad samo begi, pucaj i uzimaj heal. Čekaj bre, pa ja pucam u ogradu. Ej, peršun. Pukni! Ne, koga ja rokam? Čekaj bre, beži! Beži bre, otrov će me ubije. Begaj. Koga ja rokam uopšte? Kraj, pobedili smo. Idemo do... Otvorili smo Brawl Ball. Otvorili smo, znači, Brawl Ball. Idemo sad da uzmemo naš Brawl Ball. Ajmo da igramo. Uzet ćemo Colt za Brawl Ball i idemo. Znači, lopta se nalazi tamo. Ajmo. Zašto mi je zablokirao lik? Evo ga. Daj meni. Čekaj, neko je ovdje. Stani, ja ću. To je to. I tebe, očigledno moram ja da spasim, no? Ubih. To. Sad ću imati tebe. I on mene ubio, ali s vedrije strane spasio sam dvojicu da ne izgubi loptu. Wow! Jedna, bravo, Kristi. Vi, hvala. I onda sam osigurim loptu. Daj meni. Ubićemo i Brawl! Leofoko! Bravo, Leofoko! Ali Kristi, kako mu čast. Irma, znači da otvaramo i boksove. Super, sad imamo dva boksa da otvaramo. Okej, ekstra. I šta je sad za Brawlbox? Aha, da upgradeujemo Shelly. Upgradeovana si. Super. Znači, fali još malo. Ajmo sad Brawlbox, pa ćemo da uzmemo Shelly za Brawlbox. Još jedan Brawlbox, znači. Da krenemo. Let's go, get him! Idem ja da uzmem loptu. I ubiš. Kako me uvijek ubio na početku? Uvijek me prvo kupio. Pošto na neku loptu neće. Ali onda moram ja da je uzmem. I tebe da ubijem. I ubicu u stvari. Ubijem i u stvari. Dao sam gol, prvi gol. U stvarnosti se to nikad neće desiti, ali evo u Brawl Starsu se desilo. Idem. Idemo da uzmemo loptu. Ubili nas, super. Čekaj.
Где я, пацаны? Я меня не знаю, где я. Лапта не лапта. Если буква на ней. Ха-ха, убесно. Уже сам лапту и эпокса меня буква. Эпокса могла. Случайно? Мало присангадал, Сачика. Примени. Уцай! И я пацан. Пуко! Как мне так? Держи. Подала бы я взяла. Да, вот зима моя. Ну и что с ним то стис? Ну и что с ним лапту? Вкусный пак. Я пацаны убили, что я не. Кто? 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 Узми его. Дай мне, дай мне. Кто? Дай, дай, дай. Дай, дай вам. Да, дай вам. Пролазим ты вагон. А, конечно, лапта. Нет, конечно, лапта. Главное, убить мы Эл-Прима. И убил я Эл-Прима, мэн, э? Тео 77, браво, Тео. Кстати, я имам доку. И Эл-Приму убил мене. Нема везе, обоїться смо настрадали. Тільки все до два, ко... Повідділи. Я люблю книжку. Кой до края дал выше голова. Край 5, 4, 3, 2, 1. И победа! Еще одна победа. И я сам старт плеер. Ей. Первый путь и туда се деси. Окей, Шелли смо подигли на 6 ранг. И идемо сад да отворимо бокс. Окей. Окей, как бы да апгрейдуємо Нита. Апгрейд, наревно. Па, то и было то, что се тиче ого. Па, нам се уживали. Ако есте, баците лайк, субскрайб. А мы се увидимо в следующем клипе.